Moram vam priznati da sam ove nedelje u rubrici Dobre vibracije očekivala pravu veselu gužvu koja je brojčano ovoga puta izostala, a i grdiće me dame, ali moram da kažem, momci iz grupe TAP 011 nisu došli, kako one kažu, zato što imaju bolan ciklus. Ali došle su njih dve. Izvinite, i to je dovoljno. Bile spontano smo izašli. To je bilo dovoljno. Dobro vam dan, dobro nam došle. Tako je. Ono što po pravilima naše male igre sada sledi je jedna duet pesma koju ćete na vas dve otpevati. A koliko sam ja čula, bit će to nešto apsolutno premijerno. Moramo da najavimo. Nemojte da kradete ovo, da, to ovo još nije snimljeno. Da, ovo su već autorska prava osigurana, tako da, dragi naše kolege, nemojte da se pojavi sličan refren na vašim pločama. Da, to je refren na pesmi koja će se zvati Vuk. Da, Vuk, vrlo prosto. Ovo, kao u smislu životinja, znači ništa politički, da, tako nešto. Mislim, jesmo mi, da. Mi smo totalno apolitičan band, da se razumemo. To je Vuk i, ovaj, koji peva svoje crvenkapici, a refren otprilike ide... Ovako. Čekaj, da. Ajde. Ide Vuk oko sebe stvara muk, sad je samo jedan korak iza tebe. Ide Vuk, imat će te on za tren, vrlo lako ti ćeš biti njegov plen. Ide Vuk. Dosta je bilo, nema više kao. Odlično. Neka se odluči jedna i ne krene da bira reči. Ajde, ja ću da probim led ja koja najmanje reči znam ovde. Od pesama, da. Od pesama, da. Kosa. Kosa. Čekaj, ajde. I ovako i onako. Mena divna starogradska, mislim, pesma. Hej, ruse, kose, curo, imaš. Da, kosa, pa da. Hej, ruse, kose, curo, imaš, žališ li ih ti? Neću Triler da pevam. Da, nismo vešti. Izvinjavamo se, gospodi, kolega. Curo, imaš, žališ li ih ti? Ej, daj, žalim, ne bi ti dala da ih mrsiš ti. Ej, daj, žalim, ne bi ti dala da ih mrsiš ti. Odlično, već je 1-0. Dobro. Sada će Goca probati. Moja najneomiljenija reč. Zima je bila sa puno snijega, vozovi mnogo novih lica nose, ali nje nema da kao onda strese snijeg sa svoje kose. Dosta. Zima. Pošto vam tako lepo ide, vi slobodno pevajte mi, nećemo da vas prekidemo. Dobro. Ajde, Ivana, kreni. Ajde, dođem iz centra. Srce. Srce. Malo nije nam se dalo da zajedno gradimo svoj dom. Čekaj, to je pesma, šta? Srce moje malo, nije nam se dalo da zajedno gradimo svoj dom. Baš mi se ne da dušu da smirim. To je duša, srce, mislim, dobro. I nova pesma za mene, ali dobro ti ide. Da, da. Skup, Milan Babić, čovjek. Ja mislim, ja ne znam ko peva, ja se izvinjam čoveku zato što ne znam ko je, ali se sjećam te pesme još odavno. Odlično. Milan Babić, znam ja, evo. Snalazi. Moja baka ga je voliš. Dobro, Goco, nemoj da... Ti znaš branše. Pa ti biraš. Vatra. Znaš onu pesmu Predaj se srce, pevali si Indeksa si davno. Da. Vatra. Jas. Jo, pa pazi, to je... Možeš da nastaviš u Čolinom maniru. Vatra. Da, mogu da nastavim u njegovom maniru. Čekaj samo da se sjetim koja to beše. Gori vatra. Da. Gori vatra među nama, gori ljubav, je li tako? Puna plama. Kako veš da ima jedan sjajan film u kome da... Gori vatra među nama. Hajde, da se drogiramo da nam oči sjajem. Dobro, i to je varijanta. To je to. Hajde nešto ozbiljno stvarno. Hajde, bez moj... Zločest, a šta ako bude nerešeno? Ja sam dobila, izvukla sam sreću. Vi ste mi sada u predrežiji dok smo gledali prilog sa Bajagom pričale kako ste do skoro skakale na njegovim koncertima. Ima jedna pesma dok je on još bio u ribljoj čorbi.
nekada strašan hit, možda ste bili malo mlađe. Sreća. Nemoj sreća, nemoj danas, recimo. O, pa da. Da, ali ja ne znam te sve reči. Sreće, sreće. Mi smo takav narod. Happy day, oh happy day, oh happy day, oh happy day, when Jesus washed. Oh, when he washed my sins away. Evo, a kako? Odlično, odlično. Snalazimo se. Izbegavamo engleski, ali eto, sreće. Ali happy je, da. Univerzalna reč. Naravno. Pazi kad meni uleti oči. Nije reka. Se pijeda dovoljno. Stajala je usred bašte, ko najljepši cvijet, kao da je dio mašte. I muzike te, slušala je pjesmu moju, posljednju što pjevam njoj. I najbolje kažem, za Bogom draga, jer bila je život moj, prošla je kroz moje snove i bila je tren. Tren. Cijelim telom bila moja, ja bio sam njen. Nosila je našu ljubav, našu sreću prvi cvijet. I bacila je sve niz rijeku i pošla u drugi svijet. Kakva pesma. Odlično, odlično. Da. Sada ja. Evo još jedan krug za vas dve. Oči 100% Ivana, evo seci me odakle. Šta sam rekla? Ja sam vam otkrila tu jednu reč, a vi se sad plašite nje. Da otpevam, a? Naravno, na kraju krajeva. Ja sam čula da ste vi to pevali i u originalnoj verziji. Evo ako. Da, ja nisam Ivana, a Ivana imala da. Čast da otpeva tu pesmu u originalnoj verziji. Da, sam zaučila sve reči. Nikada ti nisi voleo, samo si mi laži pričao. Nisi shvatio, ni patio, jer si bez traga oči boje duge sad mi trebaju, srce puno tuge da obuzdaju. Ove noći duge drugu gledaju, oči boje duge mira ne daju. Boga mi, vas dve ste kao Biljana Ristić. U jednoj grupi nekoliko grupa, to je odlična varijanta. Evo kaže suze. Ostale su suze moje na tvom telefonu. Jel ima i to, jel ta pesma, tako? Ne, ja to neću. Vi ste izgleda mnogo više upućene. Pa moraš sve da slušaš. Da mnogo puta te po Nemačkoj, Švajcarskoj ovih dana izgleda. Suze. Da, pa postoji pesma i opet na engleskom, ono, Tears in Heaven, ali najde da vidimo nešto da nađemo na srpskom, da otpevamo sa suze. Priznaje se engleski, apsolutno. Priznaje se engleski. Did you know my name? Da. Apsolutno. Did you know my name? If I call you in heaven, did you see the pain? Those are tears in heaven. To je pesma poznata našeg velikog kantautora Erika Claptona. Naše kolege Erika Claptona. Da, ima puno pesma, ja mislim, na srpskoj sa suzama, ali vidiš, ja toga sad trenutno ne mogu... Ima i narodnjaka, koliko znam, puno sa suzama, ali ne pa... Divno ste ovo otpevali. Sada ćemo da čujemo pesmu Bez tebe, pa kad ste se ovako lepo raspevale, može jedna uvertira pred spot? Može. Bebe, mislimo. Da, bebe, da. Bebe, znaj, još uvek te volim, bez tebe više ne postojim. Bebe, znaj, još uvek te volim, bez tebe više ne postojim. Idemo, bebe! Bebe, znaj, još uvek te volim, bez tebe više ne postojim. I tako dalje. Ajmo, bebe. Mi čekamo spot, naravno.